Vi ste Bulan zasrani. Priznaj to. Ajde, Bulan Hando. Svi su zasrani. Vi ste počeli. Srpska opština. Srpska šuma. Srpsko drvo. Ptica srpkinja. Riba srpkinja. Maca srpkinja. Srpska noga. Onaj srpski break dance. Srpski traktor ore srpsku njivu ponad srpskog brda na srpskoj zemlji i srpski vazduh. Ma jebote više. Dobro, ajde. Živjeli. Svi su Bolan pretjerivali, svi. A vi ste pretjerivali avionima i tenkovima. Svi to znaju, vi ste zasrani, svi to znaju. Pa kad me već vučeš za jezik, ja da ti kažem, znaš ko je zasrao? Ovi što su došli spašavat i tebe i mene, ovi Amerikanci i Njemci. Eto ko je zasrao, eto. Što ti stalno šutiš? Šta ti misliš o svemu ovome? Pusti čovjeka. Pa šta je, pitam ga samo šta misli o svemu ovome, samo da ga čujem kako govori. Ne mora da govori ako neće. I ne mora, i da progovori inako bi rekao isto ono što je Stanko govori. Ti Hamdo svoje zamisliš i tako mora biti. Pa šta sam ja Bolan zamislio? Šta, bombe, jame, logore? Jesam to ja zamislio? Nisam i ja zamislio, nisam i ja zamislio. A što si bio tamo gdje su to zamišljali? Bio sam, eto, bio sam sa svojima, šta je? A Faruk i ja nismo tvoji. Ajde ba. Znaš ti, Hamdo, dobro, šta sam ja mislio reći, znaš ti to dobro. Ma šta znam? Šta treba da znam da je on tvoj zato što je Srbin, a Faruk i ja nismo tvoji zato što nismo Srbi? Jel to treba da znam možda, jel to? A eto izgleda da je ovako najbolje. Jebala te takva dobrina. Svak u svoj kavez. A do jučer smo svi zajedno živjeli, družili se, radili zajedno. Želili se jebote. I onda se jedno jutro probudiš i puf. Faruk i Hamdo više nisu tvoji. Kako to može biti? Kako to može biti? Gledaj, dvojica niste moji.